Po ustaljenoj tradiciji ovog leta internet provider Beotelnet rešio da obraduje svoje dial-up korisnike. Beotelnet i ovog leta poklanja 20% više vremena na sve dial-up uplate. To znači ukoliko uplatite 10 sati, dobit ćete na poklon 2 sata, ukoliko uplatite flat paket od 30 dana, dobit ćete na poklon 6 dana gratis. Sate Beotelneta možete da uplatite na više od 80 prodajnih mesta koje Beotelnet ima širom Srbije putem web-brek kartice, SMS-a ili na bankomatima Banke Intesa. Akcija je počela 1. jula, a završava se 31. augusta.